Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove nastavile su pobednički niz i u šestom kolu Banka Poštanska štedionica Superligi u potpunosti nadigrale Tent iz Obrenovca sa maksimalnih 3-0 po setovima 25-17, 25-18 i 25-13. Već na početku meča izabranice Jove Caković nametnule su svoj ritam i svoju igru. Svi elementi kao i dogovori slačionice je ispoštovan, pa i ne čudi ovako dominantan rezultat. Mislim da smo večeras pokazali ono što umemo i da smo bili jako uporni, jako smo dobro radili blok i odbranu, ali ekipa Tenta, ekipa koja ima ogroman blok i uspeli smo i da prolazimo. Smatram da je presudilo to što su na njihovom terenu i malo je hala, niži plafon, odbrana nam je uvek udarala u plafon, što je njima i donelo neku prednost. Nisam baš očekivala ovaj poraz, baš ovako lagan, ali mi smo već ušli u neki loš ritam, nadam se da ćemo izaći bolje već od naredne utakmice. Ekipa Jedinstva koja je lider na tabeli do kraja utakmice samo je povećavala vođstvo. Pokušavao je Tent nekoliko navrata da se približi rivalu, a i kad je bio blizu, Jedinstvo je podizalo nivo svoje igre. Rutinski ispade da smo u utakmicu pobedili danas rezultatom 3-0. Nadam se da će ova pobjeda da bude još veći motiv za naredne utakmice i da se okrenemo prvenstvu. Duga je sezona, ono što me najviše raduje me napredak pojedinih igrača. Pre ove utakmice znali smo da je ovo jako teško gostovanje protiv ekipe koja jako dobro igra ove godine. Jako bi rekli da po godinama jedna i druga ekipa su jako slični, ove devojke igraju mnogo ozbiljnije i zrelije. Jedinstvo koje trenutno ima 18 bodova, narednu utakmicu odigraće na gostovanju u Zrenjaninu protiv ekipe Kleka koja se nalazi na poslednjem mjestu tabele bez bodova.